stvarno bila glupa situacija sa Čupićem. Ja ne znam ko nije od nas igrača zaplaka to jutro, jer mislim, svi smo mislili da mu je gotova karijera. Na kraju bi ja poslije još bolji igrač nego sa svih. Sad ima, i onda je Lino to iskoristio. Sad ima 4,5, čita sam njegov intervju od Čupka Jan. Kaže, nema nikakvih problema, jedno kad me vraćaju sitno u dućanu, onda mi propada kroz ruku. Tako da on je isto to sve prebacio na šalu, ali to je bio stvarno ogroman šok. Ove taj malo te rađe nego.